Anđela Đuričić nije mogla sebi da dođe zbog izdaje Zvezdana Slavnića koji ju je prevario sa Majom Marinković jutros kada su imali vrelu akciju u izolaciji. Anđela je dobila napad histerije pa je krenula da priča sve ono o čemu je mjesecima ćutala, a potom je zapretila da će sve o Slavniću izneti na videlo, te da će mu svađa sa bivšom ženom Anom Ćurčić biti mala maca. Pička jedna, nisam to zaslužila, ja sam se raspravljala za njega. Nisam glupa da me proda na najjeftiniji način. Tolika pičketina muška da mi ovako nabije nož u leđe. On mi je bio prebitan, ne može niko da me razume. Sve smo isplanirali u spoljnom svetu, on je mene na to namamio. Mislila sam da imamo iste planove, ja sam mislila da on to stvarno želi. Druže, da je spavao sa Šarmen ne bih se pomirila, ali ovo. A ja sad kad krenem da ga komentarišem, Ana će mu biti mala maca. Sad ću da ga driblam 24 sata. On verbalno, realno ne može dve da sklopi. Ne mogu više. Ne mogu. Vrištala je Anđela. A ostaje da vidimo šta će ona u narednom periodu da otkrije o Zvezdanu.